Ćao ljudi, samo da skinem naočare. Dobrodošli u novi video, kao što vidite ovo je vlog. Idem u Beograd na Balkan Tube Fest. I da, sad smo stali sa autobusom na kao neku pauzu, ja sam bukvalno prespavao ceo put. Tako da sad sam sanit, spava mi se i kao što čujete bolestan sam, ali dobro, ono, nije strašno. Javit ću vam se kada se desi nešto, tj. Kad stignem u Beograd, valjda treba neko da me čeka na stanici, ali nisam siguran. Tako da, svakako javit ću vam se ako ne sa stanice, javit ću vam se možda sa stanice, a možda i kad stignem u Beograd. Ćao! Evo je Irina, ona je s nama u sobi i pokušava da... Ja ne kontam ovo vidi, alo! Ne, nisam pojela laptop, to možda da se gleda. Dobro, evo, samo da vam pokažem Levu, koja će se slikati s mojim laptopom. Hello. Hello. Hello, Le. Šta je ja, sam samo promučka. Ne, nećeš promučkati Fantu, veruj mi. Alo, ajde mi daj lozinku. Andrija, daj, brate, reci mi. I hello, ljudi, hello, zašto samo... Rekao sam hello kao Lea. Tu Irina, čao Irina. Došli smo u sobu, slikat ću te samo minut. Bože, već ti to nisi normalno. Da, sad ću da uradimo mini... What? Molim, sad ćemo uraditi mini room tour. Pokazat ću vam jednu hajinu, pogledajte. Može cijel ormar da bude moj? Ne. Hvala. Ovako kao zlato, pipam zlato. I ovo je sve. Ovo su dijamanti, verujte mi. Visoko budžetni. Visoko budžetni. Da, sad ću pokazati room tour. Okej, pošto Lea hoće da se slika... Evo, ovdje gledamo. Alo, onaj lik je škoda što mi se svinja, onaj što... Nemo kaži kako se... Dobro. Ovako... Pusti je bradu! Šta je? Pusti je bradu! Samo da se zvada sam ja ponela da učim... Da učim kemiju. What? Ne. Školu. Koliko? Okej, mogu li da uradim room tour? Ovdje nam je ormar, ovdje je Lejna haljina i tu su sve Lejne stvari. Ovo su Lejne stvari, kao što vidite, ovo su Lejne stvari. Uglavnom tu ima tako to. Ovdje je krevet, vidite, tu je jedan krevet, tu je drugi krevet, ovo je Lea Stanković. Ovdje je Irina, tu je Irina, ovdje je lepa slika. I ovdje još jedan krevet i kako nisi pojela kofe. Ajde, pa ja sam otvorila. Evo da ja vam počnem moj vlog ovdje, ja se nadam da se ovo sve neće zagubiti. I ovdje, vidite ima ovo s Fantom. Sherry dodatak. Andrija, čuti, snimam. Pa snimam i ja, prvi sam počela da snimam. Čutite, molim vas, ovako, na sebi je trenutno, a na sasvim Beverly Hills. I evo nas u hotelu, tu je Andrea, Jana i Irina. Ćao. Da, ništa, samo da vam se javim. Jana, moram da vam kažem, Jana je uzela umjesto ovu karticu za vrata, uzela je onu za struju. Ne! I kako sad uđemo? Moramo da uđe, bravo. Bravo. A možda Marija ima? Ja neću čao. Čao. Evo ga. Zato mi imamo sobu, možda ti kod nas. Ne, pa si imam vaš sobu. Možeš. Sada ni ne mogu da uđe. Room tour. Ja nije fair. Jeste. Nije fair, baš je mala. Da. Svi se oduševljavaju našoj sobi, našom sobom, zato što je velika. Napisala sam stigla. Pa stigla je kao stigli smo, ajde. Kao stigli smo, kao stigli smo, da vidim. Ajde, slikamo nastroj, alo. Ajmo. Samo, počeo sam da snimam. Da, evo je Fanta. I dobili smo kao dodatak višnju. I sada ću vam pokazati. Andrej, da mi punjač. Punjač ti je... Andrej, budiš mi uzeo punjač, ja ću tebi da uzmem telefon. Okej. Da, ovo izgleda ovako, sad ću... Ček, ja sjajem. Ja se... Okej. Pa prosio si sad Fanta. Andrej, samo da ti kažem. Prosipati Fantu u mojoj sobi nećeš. Okej, to je bilo nenamerno. Ćao ljudi, da vam se ja javim. Dugo me niste vidjeli. Jel mogu da uradim ovo? Ne. Ovo je teško ljudi, ovo je... Ja ne mogu doći, tvoj mi neko kaže ukratko što ti piše. A reći mi samo gdje, jel si Andrija? Da, molim. Jel ovdje pišeš za prvi i za drugi dan? Lea, vidi šta si ti uradila. Lea, vidi šta si uradila. Što sam uradila? Ovo ljubičasto si prosula. Andrija mi upravo rekao da sam ja...
Okej, pokušao sam da se istušira. Pogledajte Leo koja crta obrve. Luki, ćao Luka. Pokušao sam da se istušira, ali Lea se napravila pametna... Pa znači da se Lea kriva. Pa jeste Lea za sve kriva. Lea mi je izvukla karticu za struju i onda sam se tuširao u mraku, onda nisam oprao kosu zato što nisam video. Ali da, sad ću vam pokazati šta sam obukao za prvi dan. Evo me, hello, it's me. Obukao sam ovu bluzu, šta već, crne pantalone i patike, logično patike. I da, sad bi trebalo da namestim malo ovu kosu i idemo... Sad ću pokazati program, u stvari ne sam. Mogu da te snimim? Okej, okay, vidite obrok. Ne vidim. Okay. Ne, brate! To je svačija reakcija kad im ja nacrtam obrve! Lea, zašto? Lea, zašto probila si mi? Uvo si mi probila. Uvo. A znaš kako si lep s tim obrvama? Prava. Samo malo pudera da se stavi. Pa ja, hoćeš i to? Hoćeš i konture. Evo, dok oni crtaju puder i konture... Evo, možeš slobodno me našmijem, mogu skinem sve sa desna. Da. Ej, možda skinem... Ja ću nastaviti da vam vlogujem, ovde je prelepo svetlo, vidite. Prelepo, prelepo. Evo ovde imam neke izlive emocija. Irina sedi na podu. I da. Imala i ona izlive emocija. Trenutno. Za moj kanal. Obrve. Mislim da će ovo biti ekstra majke mi. Čala, čala. Da i sad jedu, lepo. Ostavim distancije. Čak, ljudi, ja zatvorim vrata. Da vam kažem mene. Ja skinem obrve! Pusti mene. Moje obrve! Nije su pustiti obrve. Hello! Wow! Šalim se. Okay. Kako mi događa? Vidi kako se sad vidi kos. Okej. Okay. Lea ima šampon, ljudi, i... Mogu da ti pošaljem da snimiš video ovom šamponu? Da, možeš. Snimit ću video šamponu My Hair Routine i onda ću baciti tvoj šampon. Kao, ali, kao My Hair Routine with Lea šampon. With Lea šampon. With Lea šampon. Vaš, dogovoreno. Jel se kako ja skidam obrve? Kako skidam, brate? Ja ću za moju mamu. Irina će pozvati mamu da ispriča šta se radi. I da kažem da ne mogu ponedeljak u školu zato što neću stići da učim ništa zato što imamo previše stvari koje moramo... Ne, ponedeljak u školu. Da. Ali ne mogu, a imam kontrol i ništa ne... Znači kako mi je pukla plastika za zube. I šta će sad raditi? Da, inače kad ja dođem da vlogujem i snimam ljude, ja bukvalno odavde ih snimam pošto... Hvala. Odoh ja da se spremam pa vam se javljam. Ajde, javi se. Ćao. Evo stigli smo ovde. Ćao, Lea. Stigli smo ispred McDonald'sa. Da, čao Vanja. Ćao! Da, evo nas u Meku, sad da jedemo. Smo stali. Da. Oni su ostavili karticu u sobi. Zaboravili smo. Mi smo mislili da je Irina uzela karticu. Lea je zaboravila karticu. Nemam karticu. Celo tu. Ej! To je to. Evo je Jasmina. Ćao. Ćao. Evo je Lea. Da, seli smo u Mac da jedemo i... Da. Baka tu fest! Baka tu fest! Baka tu fest! Evo si! Baka tu fest! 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 Say hello, say hello. Oh! Oh! Hello! Hello! Kako si Petra? Pa evo, idemo, polako. Kako dobro? Kako si živ? Idemo ovde na Kriništvile. Say hi. Hi. Evo, ja ću, javi se. Evo, javim se. YouTuberi haraju Delta. What are your people called? I don't know. Alright. Hey! We're at a mall! Tube Fest 2016, we're at a mall! It's happening! Right now! We're gonna die. Ciao. Hello? Oh.
and lonely no one. No! No! I know it's this attacker. Hi, and I love you. And I love you. I don't even know, you don't know what I'm thinking, but maybe you do. Yeah, you do. Imamo kokice. Zepole! Svi imamo kokice. Evo tebi. E, hvala. Thank you. Avite se stuberi. What's up? Pa živiš kako izgledam u mom pasu? Hoću, ajde, pokaži ljudima kako izgledaš. Čekaj ti ljudi vam ali. Da, pustili su film, ali su zaboravili da nam daju naočar i onda su ga prikinuli. Gledajte. I onda su ga prekinuli i onda sad će nam opet pustiti, vjerovatno. Gdje su me oči? Evo. Padni, padni, ajmo. Duni, duni, vetre, najjače što znaš, nosi ovu tugu, ako Boga znaš. Padni, padni, kišo, da se ne vide, suze kad okvase moje obraze. Da, to je bio koncert Ruža Rubić i Vavana. Ruža Rubić i Vavana. Vavanja. Vavanja. Promenit ću ime na YouTube-u Vavanja. Zato što me dao prozvao Vavanja. Da. Ovaj film koji su sad gledali je bio savršen, fantazija i mnogo mi se svidio film, znači drugi ga nisu... Bio je savršen. Ona ne voli fantaziju i ne zna šta priča. Samo romantični. Romantični, da bude najromantičniji. Ne, bila je i komedija, i fantazija, i romantika. Danas u 9, tj. Kad se vratimo sa onih palačinki, pravimo live na mom kanalu, svi youtuberi. Važi, pravimo live. Da. Gdje mi je Lea? Jasmina, kako ti se svidio film? Super, da li fantazija ili super? Ja obožavam. Lea, kako ti se svidio film? Ja mnogo volim oko filma mami i film je Harry Potter, tako da. Da, ja obožavam. I da, i Harry Potter, naravno, ali ovaj film, ne znam, ne znam. Preporučio bih svima. Napisat ću dole kako se zove, kako se zove u stvari? Dom gospodice Peregrin, da ću na ovo djecu, prema da sam ja giva Vej Kati za premijeru. Da, Don, da. Pozdrav. Mi neću ti se hvala. Nisam. Tako je nokta, ha ha. Eto, eto i posle nisi veštica. Ne, ja se jedan... Evo nas u... gdje smo sad? Sugar and Spice. I vratili smo se u hotel i Irina je tek sad provalila da sam ja iz Leskovca. Evo vidite. Iz Leskovac, da, mislim ne iz Leskovca, bože Andrija, sad će da skočen i da me ubiju. Vratili smo se i nešto sam teo da vam kažem, da, što gledam tamo. Da, u stvari to hoću da vam pokažem. Dala mi je Vanja što mi je poslala, Lea to je moj krevet. Dala mi je Vanja što je njoj dala Merima, vidite. Prelepo crtež, još jedan crtež i još jedan crtež, što je s ovom gospođom ovde koja glumi da je pala u komu. Šta da ti pomogu? Hoću. I da, stigli smo u hotel i sad ćemo da pravimo neki party i da, kao neću vam snimati da ne vidite šta sve radimo, ali ono, vidimo se. Ćao, šalim se, ajte, čao. Samo jedna osoba se nije javila, evo je, za moj vlog i to je Marija. Zdravo. Šta imaš da kažeš za moj vlog, nešto pametno? A šta me svi pitaju, kao reci nešto? Ovo lijepo! Da, pa zgužvaj ga, pocepaj ga ako možeš. Ovo je tako lijepo! Ko je uradio, ljudi, hvala. Marina. Ali ja nisam ovoliko visoka, mislim. Ali, da. Hvala. Ne, Andrej, sveći, to je to jako... Ali šta me, pa slušaj, Ovo je prelepo, ljudi, ovo je prelepo. Ja znam zaista gdje. Dobro, stali smo kod Marije. Čekaj, mi smo bili nešto... Da, da, kao. Eko se kažem nešto lepo za tvoj vlog. Pa ne znam šta da kažem. Zdravo svima. Nešto reklamira knjigu. A, moja knjiga, čekaj, nemamo trenutno, ovdje će staviti slikanje. Da se zna, on treba, Ruža će da udari po copyrightu. Zašto? Pa slatko mi je, slatki živi. A ja ću da... A ljudi, to je sasvim slučajno. A moj žampon će se zato nazvati moj slatki žampon. Moj slatki žampon. Moj slatki žampon. Moj najslađi žampon. Šta ja da smislim slatko nešto sada? Marija, možda probaš moj žampon?
Nemam kazati. Ne otpada kosa od njega, veže se sama, sama se veže. Ja sam oprala jednom protiv opadanja kosa. Ja sam jednom oprala svim kosu, baš mi onako otpalo dosta kosa. Baš je kada. Mi se stvarno. Šalim se ljudi, pa poleti kogu koju. Da, inače svoj šampun koristiš od kad si se rodila. Izeći, molim te. A poleti kogu kosu. Prelepo. Zaista divno. To si, tak, taj šampun svoj si koristila. Ovako kosa se jednom rađa. A ovo je izjave. Mi smo stali kod nečega, ali ja više ne znam o čemu smo še. Uglavnom, pozdrav svima koji gledate. Da, i da se zadaje Marije i ovdje u Andrinu mnogo kažemo. Ja sam rekla u autobusu da mora svježi kosa kogod ulazi u našu sobu, ne podnosimo dlake. I Marije zaista vezala kosu. Lepotica naša, vidite kako je dobro. A da nisam zavezala kosu, šta bi radila? Aj, molim te. Ja, rekla bi ti da izađiš i da vežeš. Ili bi ti ja dala gumicu da vežeš. A ona prva suram, nije vezala. A ona nije vezala. Da, ušla je i kao priča, da, jao ti si vezala kosu. Spavala, legla sam na krevet da spavam, najozbiljnije. Spavala sam. Nema da. Spavanja. Znači ti ušla i probudila. Ode na Marija. Da, pa snima već i nas ti 48. Evo nas pravimo live. Ja ću da vam... Ćao, čudovište iz ormara. Čekaj, ne. Slatko. A zašto mi se snima Andrija? Slatko. Šta, zašto? Zašto mi se snima Andrija? Pa ne znam, meni to nije jasno. Evo. Ruža se smorila. Ne snimaš mene, snimaš live. Da. Evo, čao Ružo. Da, smorila se iz nekog razloga. Ja mislim da je do internet. Davore, najsi! Stari gospodin čovjek. Molim vas. Marija, dete ispod stola. Trenutno je live. Hello. Zove fini ljudi.